Pa da, evo, Dejan Jelač, znači mi smo u stavu mirno prema Americi. Da li Amerikanci znaju koliko mi njih volimo, Dejan? Kad te kažeš da si Srbin, i oni kažu Srbi čudovišta, zlikovci, zločinci, genocidni, ti kaži, ne zaboravite, to je narod koji vas najviše voli na Balkanu. Pa, dobro jutro, naravno, pozdrav gostima i pozdrav gledalcima. Pa, jeste, interesantna je priča jednom, ja sam 2003. tačnije, kad su krenuli, kad su najavljivali da će Amerika da napadne Afganistan i Irak i tako dalje. Ja sam na velikim ratnim demonstracijama bio baš u Njujorku, uglavnom, kada tada su organizovani veliki protesti, antiratni protesti u velikim gradovima Amerike. Ja sam tada u Njujorku bio i na ulicama Njujorka je tada preko 1,5 milion ljudi bilo protiv tog rata. Inače, generalno, tada sam upoznao ljude koji su 99. Što mi nikad nismo i ni pričali u našim medijima o tome, niti smo uopšte polemisali na tu, niti prihvatili tu činjenicu. Ali tada sam upoznao ljude koji su protestovali 99. prego što su nas bombardovali protiv agresije na Srbe. I tada sam upoznao prave Amerikance, porodice koji su bile i na ovom protestu koji je bio 2003. i sada na ovom protestu koji je relativno skoro bio podrška ukrajinskom narodu. Dakle, američki narod, generalno, to zna i gospoda u studiju. Bili su u Americi i čak smo se ovde i videli u Americi i u Njujorku. Američki narod nije agresivan. Američki narod nije za agresiju. Ono što jeste politika i što je dovela u stvari politika upravo i napravila tu tamnu sliku Amerike, da gotovo svi misle da ako američka administracija to uradi, da to automatski američki narod podržava, što je velika neistina, nažalost, ali teško to objasniti ljudima, naravno. Jer, opet kažem, jesu li Amerikanci svesni da su od najomiljenije nacije na svetu postali najomraženije? Jesu, interesantno jesu. Ja sam pričao sa ovim drugarima, ljudi koji su bili, na primer, relativno skoro su bili u Evropi, nekoliko država u Evropi su obišli i tako dalje, pa je interesantno da čak i Evropljani ne vole nešto preterano Amerikance. I to imaju onako loše iskustvo svuda. Dakle, gledaju ih nekako drugačijim očima, opet kroz tu prizmu politike i opet tih stvari koje ta nesrećna politika i način na koji oni to rade, ta spoljna politika koja je katastrofalna i mi to svi znamo, ali i generalno to osete i znaju, verovali ili ne, Amerikanci to znaju i oni upravo ono što se trude se svuda da objašnjavaju zašto je to tako i tako dalje. Mislim, bi jako teško to objasniti i oni su u nekoj nezahvalnoj situaciji, čini mi se, da objasne zašto njihova administracija radi to što radi. Ali to su de facto i to su činjenice. Zaboravite da ovde jako malo ljudi glasa generalno na izborima. Mislim, to je generalno ovde uopšte nisu zainteresovani za politiku, to ih ne zanima, ali zato s druge strane su nekad u šoku kako svet reaguje na njih i kako komentarišu odluke njihove administracije i ljudi koji vode ovu zemlju. Tako da su onako, inače, u situaciji koje stalno moraju nešto da objašnjavaju nekome i to je stvarno velika istina. Opet kažem, generalno nisu za rat, generalno nisu agresivni, generalno oni to i tekako ne podržavaju. Ali to su ta pitanja koje su i tekako diskutabilna i jako teška za njih, teško je njima objasniti to. Dejane, da li ima nekih komentara ovih nekoliko dana povodom razgovora u Briselu, tog evropskog Scholz-Macronovog plana? U tim razgovorima učestvuje Gabriel Escobar, predstavnik Amerike. On je juče rekao da suprotno svega što se govorilo i u Beogradu i u Prištini, osnov svega je zajednica srpskih opštine i da to je preduslov za bilo kakve dalje razgovore, potpise, sporazume. Jel piše se nešto u američkim medijima?
Ne, apsolutno reaguje. Američka administracija je vrlo jasna, čini mi se i glasna, i to pokazuje upravo nekim koracima i nekim stvarima koje najavljuje i kreće u neke realizacije. Dakle, u ovom trenutku, kao što sam govorio, čini se, Amerika je na neki način pružila ruku Srbiji. Kako je pružila ruku Srbiji? Jer želi da vidi ekonomsku jaku Srbiju. Zašto je to tako? Zašto su se karte promenile? Generalno se na globalnom nivou su se neke karte izmešale i promenile, ali to je definitivno tako. Imate privrednu delegaciju koja dolazi u Beograd posle 25 godina. Dakle, najveće korporacije, najveće kompanije žele da investiraju i da ulažu u Srbiju. Zašto to Srbija ne bi prihvatila? Znači, to je i vrlo jasna, čini mi se, poruka poslata da žele da se jedna i druga strana, u ovom slučaju srpska strana i zajednica srpskih opština, da to mora da se realizuje do kraja. Dakle, vrlo su jasni po tom pitanju, vrlo otvoreni i preko ambasadora američkog u Beogradu, koji upravo šalje ili prenosi poruke zvaničnog Vašingtona, i to upravo rade. Dakle, u ovom trenutku američka administracija želi da se stvari najbolje moguće okončaju na Kosovu, ali da jedna i druga strana budu kompletno zadovoljni. Dakle, vrlo je jasno, ja mislim da ovo nije nikako priznavanje trenutno, nego stabilizacija odnosa. Dakle, da se ekonomski vratimo i da u tom nekom pravcu i razmišljamo, i ekonomski i u bilo kom drugom smislu, ali sigurno je jedna stvar da je Amerika u ovom trenutku daleko korektnija, čini mi se otvorenija, pa čak i više na našoj strani u ovom trenutku. Zašto je to? Dejane, ti si prvi koji ovde u vreme predizborne kampanje izbora u Americi govorio da Trump neće pobediti, iako je Srbin, iako ga podržavaju svi Srbi ovog sveta. I najavljivalo se ta politika neće mnogo menjati. Ispostavilo se da ova nova administracija, očekivali smo bal vampira, pokojnu Madeleine Albright, servera bugajskog, koji traže da se završe nezavršeni poslovi, da se kazni Srbija, da se pokori Srbija. Videli smo jednu uravnoteženu politiku od koje se više boje u Prištini nego u Beogradu. Ja sam upravo to govorio i tada su me napadali, pa evo i malo pre ste rekli, slušao sam kako pričate sa ovim neprijateljima države i tako dalje, pa su i mene proglasili, pošto nisam bio na strani Trumpa, nisam bio na strani ni Bajdena generalno, ali sam vrlo jasno onako kritikovao Trumpovu administraciju i zaista negde video na terenu da će izgubiti izbore, što se upravo i dogodilo. I tad su me u Srbiji napadali i govorili da sam strani plaćenik i ko me plaće i da li me Bajden plaće ili ne i tako dalje. Ali generalno ispalo je potpuno ono što sam govorio. Dakle, imali smo Trumpa i onda smo svi neki koji imali te nade da će nešto, za Boga, da se dogodi, da će neke karte da se preokrenu, ništa se nije dogodilo. Imao je 4 godine. Za tih 4 godine nije ni posetio Srbiju, toliko naravno o ljubavi prema Srbiji, i sve je zaobilazio Srbiju. Znate, kad se setio Kosova, bukvalno mesec dana pred izbore, da je pozvao tada kosovske lidere, da je predsednik Srbije bio takođe u Beloj kući, da se za Boga potpiše papir gde bi jedna i druga strana, odnosno albanska strana ovde i srpska zajednica, da bi glasali za njega. Pazite, mesec dana pred izbore on se seti Kosova. Eto, toliko o njegovoj pažnji, i mislim da definitivno ništa nije uradio od onoga što smo mi očekivali, od onoga što je on najavljivo. Ali vidimo sad ovu administraciju koju mi generalno i ne možemo, mi to podržimo. Kako Srbin može podrži Bajdena? Mislim, to je potpuno suludo. Ja nisam mogao da glasam na tim izborima, ja nisam mogao da pružim podršku nekom koje je jedan od tvoraca bio i predlagača da nas bombarduju. Dakle, potpuno nerazumno. Ali s druge strane, mnogo korektnija administracija nego Trumpova. U mnogim stvarima. Evo, opet govorim, dakle, žele ekonomski jaku Srbiju. Pa to govore konstantno.
Njima je u interesu da se što pre sredi situacija na Kosovu, da se zaista to dovede do kraja u najbolje moguće smjeru, ali da srpska strana bude potpuno zadovoljena tim predlogom i tim sporazumom. Dakle, vrlo, vrlo jasno. Mnogo, daleko korektnije odnosi ove administracije nego ranije. Hvala, Dene.